Evo ga, sad smo live. Toliko komplikovano. Sad smo live. Sada smo live, pre nego što krenemo sa... celom pričom. Mogu ovako. Da, možeš, brate moj. Moram da ti kradem par minuta ovog live-a, pošto... Normalno, slobodno ti, brate. Nemam kontenta. Uf, izvinite, molim vas. Dobro večer, ljudi moji, dobrodošli u novi live. Evo ga, čovek Jovan Dašić, koga inače ne moram nešto preterano da... kako se to kaže, najavljujem, hvala mu što je došao. Opa, hvala mu što je došao, tako da pričat ćemo o raznoraznim nekim, doduše on će da priča o nekim raznoraznim temama, dotaći ćemo se svega i svačega. Uf, Monster has joined the chat, sad ćemo da vidimo kako mu se sviđa ovaj beli Ultra Monster, ali nemoj odmah na prvu, uzmi malo pivo ovako pa će da mi kažeš. Pa dobro, cool. Ali neću na prvu. Swipe up. Samo da podelimo ovaj link na story. Da, idemo. Swipe up. Sad ćemo da pustimo znači, preko mog interneta da se... Upadite u live sa... Casey-e. Da. Pa to zoom i kao... Zoom. Swipe up. Da. Eto, sad smo stavili da se uploaduje story preko mog interneta da ne bi kočila ovde slika. Tako da to je u suštini to. Ajde samo ćemo još malkice ovako. Možemo u kameru, možemo i gore. Evo Sandra Sandrica, tu je jedan od moderatora. Dobro veče svima. Samo da ovo malo približimo ovako da možemo da vidimo još bolje. Nisam prebacio televizor, ali mislim da se komentari vide ovako. Sasvim korektno. Da li se vide? U, Lazarević Motors, pa gde si? Novaković Motors! Kaže, će zaboraviš kruševački akcenat. Ću ti udarim šamar čim te prvi put vidim. Čekaj, stani sada da ispoštujemo i mi. Inače, testiramo mikrofon, zoom ovde, vidi se viri bukvalno ovako malo. A glupo je, vrata, laga mi ovo, ne, znači tu je da, zoom, da, to bi sad to trebalo da čačka. Da, tako da, u suštini, pišite kako se čuje, zato što ranije u live-u smo radili da moj sagovornik ima bubicu, ja nemam, onda se on lepo čuje, ja nemam ništa, ovo je stereo mikrofon, tako da ga testiramo ujedno i za stazu, pripremamo, tako da smo lagani. Evo ga i Ameda, kaže, 2-3 sata priče mog imenjaka može da počne. Ok, i tek sada mogu da krenem sa celom pričom. Da, kabel. Izvinjavam se, to je kabel od laptopa. Izvinjavam se. A znači, fora što ga ja ne vidim ovde, viš da kako račno. Da, nema šanse, ja ti kažem tu. Ajde. E, viš da je super skroz osvjestljenje, ne treba, mogu čekati da se smanji na keca, vrati. Da li čovjek kaže, da li sam došao Tomas, pa kako se mislio drugačije da dođe? A te, znači... Samo Tomas. Znači, samo... Tomas i Honda. Tomas all the way, pa da. Tomas all the way. Možete da pričate... E, čekaj samo sekundu. Pobeže mi komentar, čekaj samo sekundu. What the fuck? Kaže, možete malo da pričate o stanju na putevima, to jest o bezbednosti bajkera. Možemo, brate moj, evo ga i Darko Vujnić, prva donacija. Hvala, brate moj, da si mi živi i zdrav, hvala ti na donaciji, hvala što si u live-u i hvala što si deo jedne vrhunske priče. Ajde ovako, čovjek koji je prešao više kilometara od mene. Čovjek koji je prešao više kilometara od mene, tako da on može da neki prvi komentar, odnosno odgovor na tvoje pitanje, pa ću ja da se nadovežem na isto, tako da, Dašiću, šta ti misliš po tom pitanju? Evo ovako, zavisi, pošto kao sam što si rekao da sam prešao, ne kao hvala neka i ne tako, nemoj neko da shvati pogrešno, pričam samo iz svog iskustva. Zavisi u kojoj ste zemlji. To sam u jednom vlogu kad sam bio putao ka Evropi pisao ono koje su pravila u saobraćaju u Francuskoj, ovde kod nas, bla bla bla, etc. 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 Što se tiče ovde našeg područja Balkana, jako je rizično i nije baš toliko bezbedno što se tiče vozača motocikla, jer nas nema mnogo. U Francuskoj je drugačije pravilo, jer u Francuskoj, uglavnom u Parizu, se voze skuteri. I, brate, oni su svesni toga da lete skuteri svuda oko tebe i onda se
ljudi su jednostavno imaju tu naviku da se sklanjaju, što ovde, na primjer, u Kruševcu nemaju. U Beogradu imaju, zbog Volta, Glova, donesi, free, marketing, da, svesni su da su prisutni u... Pazi, ako si vozač automobila, ti si najveća u Aziji. Na Baliju si idiot par excellence. Pazi, jer imaš 2 miliona skutera i ti jedan u automobilu ovako. Razumeš? Znači sve zavisi... Da, sad sam baš htio da se nadovežem sa pričom, rekao, brate, kako je Indija, ono brate... Indija, brate, to je... Ono je zakon jačeg, brate, ono je belo zbunjeno, brate. Onaj, onda pravila saobraćaja ne postoje, a bezbednost pogotovo, brate. Pa pazi, pa i na Baliju ja, nažalost, ne znam koliko imam snimaka, ali eto, ti će tu sedela pored mene, vozila se, mi smo vozili po ivičnjaku, u suprotnu traku, znači voziš gde stigneš. Kad sam vozio Tajlanđanina, on je imao fore, you all, almost 1 month here, and you already drive like a Thai. Znači već si se volio. Zlatno pravilo, sad sam zbunio se pošto gledam u svoju kameru, ne u tvoju kameru. Da, i gledaj. To što su dve identične imaju, obe su 8 i obe imaju medijem od na sebi, isto nače fora, obe blinkiću isto vreme. Kao da si znao kada klikneš. E, pazi, zlatno pravilo za vozače i automobila i motocikala. Kada ste u nekom gradu ili u nekoj zemlji, samo gledajte ono ispred vas. Ukoliko on gazi, vi po gasu za njim. Ukoliko je usporio, vi usporite za njim. To je zlatno pravilo, to je to. Znači, kako voze tu, vi se prilagodite tom području. Ako ste u Aziji, vozite kao Azijat. Ako ste u Evropi, vozite kao Evropljanin. Ako ste u Americi, vozite kao Amer. Tako je, u suštini morate dosta da se prilagodite, kako to kaže, u testovima, stanju puta, odnosno uslovima saobraćaja. To je što se tiče samih puteva i to sve, da. I atmosferskih prilika, naravno. I generalno treba ljudi dosta sami sebe da pazirati. Pa gledi, da mogu... Ne treba da se izazivaju sudbinu, kaži. Sečem. Normalno. 18. rođendan. Dozvola stigla, ja sam položio sa 17 godina, pošto sam imao ono 55 poznane saobraćajnih popisa, vozio sam frezu po selu. I 18 godina stiže moja dozvola za 12. mart, 13. 14. mart, kad smo uzeli, ne, nije bitno, sedam ja, Opel Kadett, 1.6, Suza, Dragan. Suza stiže. Suza stiže, brate, pola je korodirao, kako nema. Dragan pored mene, pazi, vozio sam, sećam se te situacije, vozim ovako i bili smo ovde kod mene pored romskog naselja. Pošto smo u lajvu, moramo biti ovako politički korektni. Politički korektni, jeste. Romsko naselje i dva Roma. Roma su u nekoj kao blažoj raspravi. Aha. Pazi, sa moje desne strane. I ja vozim i vidiš, Ćaleta. U nastavku priče zvaćemo ga Dragan. Kao Dragana. Da. I on, pazi, gledaj, vidi ono dvoje, šta ako ovo izleti, šta ovo, ti moraš da gledaš onog tamo. E, i od tog trenutka, zbog Dragana, ja sam počeo da gledam ovako. Znači, gledam tog tamo, gledam ovog tamo, gledam onom gumu, to je ona situacija koja je bila letos. Ja gledam njega, gledam gumu, gledam šta radi, gledam unapred. Teško je sad kao unapred da ja vidim situaciju, ali se trudim da izračunam i vidim. Ali to u suštini sad što si ti sve ispričao može da se prevede u dve reči, anticipacija događaja. Ne. E, vidiš. Tu reć nisam znao. E, moj Beograđanin. Kako si ti to Beograđanin? Brate, iz graže kuće, iz kuće u graži. Kuća, garaža, kuća, nije više kuća, posao kuća. Eto šta znam, samo Harlija znam. Kaže, tri brzine dole, 18.000 obrata, ali to beše prilagođavanje. Normalno, kad je na pravcu, onda se prilagođavaš pravcu. Da. To je prilagođavanje za pravac. I ulaz na autoput. Tako da, to je demonstracija kako se ulazi na autoput. Pa ne više volim ono scenu, znaš, kad prođeš naplatnu rampu i onda ište i onda ideš ovako, i već da, znaš pravac. Već si psihički u već tome da si, i već si dao i gas. I samo čeka noga. To, znaš, i samo... Dobro, do duše, kod mene je drugačija situacija. Kod mene...
Dok ga zaukćeš. I dalje mi je smešna situacija. Piša, vrate, ulje, piša sve to. Ja, bata, daj pun gasa, ne ide niče, brate. Ajde, brate, ajde. Ode, brate, sve u plakanje, brate. E, to je to. Ko želi da gleda ceo ovaj live, nek skoči kod Twitcha. Brate, ja sam tvoju kameru izaboravio. A, brate, trošiš mi power. To, izvinjavam. Aj, got the power. I've got the power. Mišljenje o motoru Honda Hornet, odličan motor, ali stvarno odličan. Bruka CBR600, motor unutra, naked, to je to. Tako je, kaže, kad je krivina, prilagodiš se njoj i sledi hashtag nalek. Sandrica je skontala priču. Naravno, samo ovaj, što se tiče krivine i generalno vožnje po putu, ne treba da vozite van svojih limita i generalno bi trebalo da vozite sa nekom dozom rezerve. Mislim, a ovako, samo da kažem, pogrešno sam se izrazio, zaboravite da sam rekao treba da vozite sa nekom dozom rezerve, ne mogu ja da vam pričam kako ćete vi da vozite, ali mogu da vam kažem da biste možda trebali da imate u vidu da vozite na takav način da uvijek imate prostora za reakciju ukoliko dođe do nečega, nekih nepredvidivih situacija i slično. Naprimjer, vozite na nekom putu gde nikad niste vozili pre i vozite kroz neku dugu levu krivinu i vi, naprimjer, vozite i ono sad odjednom skreće još više levo. Znači, zbog toga su tih, da kažem, 30%, ako vozite na 70%, tih 30% su da možete da reagujete, da smanjite brzinu, da prilagodite i da lepo to sve skrenete. Kao biste vozili to na 90-95%, ispravili biste krivinu. 100%. Zato je staza mnogo bolja priča, zato što je svaka krivina tu. Nema rizle, nema ulja, nema pršine po putu, nema nikog iz suprotnog smera. Šira je staza, tako da nema... Jednostavno imate sve idealne uslove za peglanje motora. I kaže, mišljenje je o polovnim... Brat objasnio. Pa vidi, zavisi kakve su polovnjače, brate. Ne znam, brate, vozim jednosed. Da. Ovaj, kaže, po menu si 12, 13, 14, imate dozvolu, jesmo, ali to nas dvojica, osim po imenu, slični po datumu rođenja. Da, 12. mart, ja sam rođen 12. marta. Znači, ako ne dođeš do 12. marta, do... Do 100.000, ja neću više ništa. Prestaje da snimam. Da, neću više, da se družim sa vas. Tako da, kanal Jovan Dašić, vi znate što sam da radite. Like, share, subscribe, follow na Instagramu. I ako ovaj video stigne do 50.000 subscribe, ja sam sad iz... Skoro sam bio sam kod... Burazir i ovaj njegov mali klinac kaže, ludi za Dance Rock, valjda to nešto, kao, i ja kao, ajde da vidim šta je to, to čudo, kao, koje daje merch, jakne, patike, sveske, bla, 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 i, znaš, i onda sam skonto i posle sam počeo da zezam ovog mali. Izvini, moram da te prekinem, kaže, vrate, kreće moto sezona, zemo sleće na zemlju sa gubama. I svemir. Bratom, jasni. Ne, i sad je tu Katy Perry. Ne znači pozdrav za zemu. Sad mi je poslao poruku. Posljedni link za Discord, brate. Jo, zema srke. Da se skine motor, brate, sa Dašićice. Da se stavi u eksploataciju. Sorry, evo. Evo, imamo još jednu donaciju od istog brata, kao što je donirao malo pre, Darko Fujkić, kaže, Jovane, bio si u pravu za pakovanje za put, šta oprema, ne, šta spremiš, pola odmah od strani, a od druge polovine samo najbitnije pije, strani banditu u Novom Sadu, letos, ako se sećaš. Sećam se, brate, Daily Express, pili smo kafu, dve, tačnije. Kupio nešto bio, da kupio ulje i filtre, koliko se sećam. Okej, brate, hvala puno, bio sam u pravu i stojim iza toga da smo mi na motociklima gori nego žene na putu. Znači, kad se žena sprema, ono, ima dva kofera, mi imamo isto te dve bočne torbe, ono, tank torbu, ranac, i onda krećeš, trebaće mi ovo, i onda kad sam se vratio sa Evrope, znaš šta ti treba, treba ti jedno odelo u kome voziš, treba ti jedno civilno odelo, šorc i jedna majica, i donji veš,
zavisno sti od toga kakva si osoba i koliko često menjaš. jasno, da ne bude posle žuto napred, bravo pozadi. Ne, posebno kao, znaš, koliko si... donji veš, majice i te gluposti, to se kupuje za po 3-4 evra, dolara u svakom mega gigant marketu, tako da neću da se cimam da nosim to, a što se tiče alata i ovih gluposti, pa ne znam, i to svedem na minimum, možda ključ za svećice, jedan šaf koji je krstasti i ravni, i tako dalje, etc. O, evo, šta je ovo, donacija? Još jedna donacija, pozdrav iz Valjeva, pozdrav za Valjevo, hvala brate, Bogu, da je, brate moj, na donaciji, tako da... Hvala Bogu, ljube. Svaka čast. Šta kaže, mišljenje o Prili RS125. Evo ovako, moj iskren savjet je da zaobiđeš taj motor, zato što dotak nije, više će da ga popravljaš nego što ćeš da se voziš, troši otprilike slično kao moj motor, kao Yamaha, znači ona troši otprilike nekih 5,5-6 litara, toliko moj motor, znači između 6 i 8 Yamaha troši, tako da čisto da ti stavim stvari u perspektivu, pritom morat ćeš da kupiš i neko ultra kvalitetno ulje za mešavinu, tako da ti se matematika nikako ne isplati. Izgleda lepo motor, sve je to super, ali ne znam, nekako mi bolje mi je, uzmi neki 4T, uzmi brate Yamahu, mislim, nije sad što je vozim Yamahu, pa ti, ali realno od tih sport 125-ica Yamaha ima najbolji i najljepši R125, brate. Pa ne, od 4T mašina. Nisam toliko u tom svetu, ali opet, znaš zašto kupuješ 2T, zašto 4T i to je to. Normalno, mislim, to je opet, pitao si za mišljenje, to je neki moj stav, naravno ti ne moraš uopšte da mene slušaš, radi su tvoj život, tvoja stvar, brat. Znaš, kad bi meni neko rekao da, nemam pojma sad, da treba da kupim neki motor i kad bi mi neko rekao da je to ultra, mega, giga, najveća greška u mom životu, a da ja baš želim taj motor i da će to mom srcu da bude drago, ja ću da ga kupim bez obzira šta ko drugi kaže, jer to je moja stvar. Uglavnom, malo pre si spomenuo da smo gori od žena na motoru. Gori. Evo viš sad, na primer, imamo situaciju gde, hipotetički naravno šta je bilo kad bi bilo. Dobra. Kaže, jeste, ajde samo da, opet, boća. Šta misli to, Malagutija 12? Ajmo, daš ću, imao si ga. Odlična stvarčica, ja sam imao problema s elektronikom, lako sam otklonio taj stvar, tu kao problem. Ne znam, mene, brate, služio, ja sam ga baš sve onako lepo navozao 6 dana i to je to. kupio ga za 300 i nešto, prodao ga za 600. Ja sam se baš lepo navozao, posto... Legit, brate. Što bi rešao... Pleja, što bi rekao naš narod, nit luk jeo, nit luk mirisao. Pleja, frajer. To je to. Prodao za 600, prodao Asusom Ring Limited Edition. Uf. Monitor. A gde baš Limited Edition, brate? Imao je gravuru na prstenu od pozadi. I ja. Od dizajnera te serije. Prodao i kupio Malaguti Madison. A, ide gas. 120. Pokazivo si mi slike. 200S. Sport, brate, varijant. Što kaže, glavni baja u selu. Ali nisam bio ni Nedeljko Bajić baja, ni Bajker baja. Bio sam samo baja, brate. Da. Obično. Ono, kao Klod baja. Baja, pomaka, frajer. Baja, brate, Enterprise slajmo. Starter pack. Starter pack. Uglavnom, da završim ja moju priču. Naprimer sad, muž i žena. Muž vozi motor, žena nije u toj priči. I, naprimer sad... dolazi vreme da se kupi, na primjer, lupam još jedan motor. Ili, na primjer, još jedna jakna, ili još jedna kaciga. Ajde da izuzmemo kupovinu još jednog motora, neka bude to striktno što se tiče opreme. Znači, još jedne rukavice, pa eventualno još jedne rukavice, znači da imaš više pari rukavica, više jakni, pantalona, čizmi i slično. I onda dolazimo do klasičnog komentara žene, šta će ti kad imaš već jedno? Jedno... I vrlo jedno prosto pitanje koje možete da kontrirate tim pitanjem. Šta će tebi mada fucking 50 cipela i torbica? Torbica. Dašić me razume, Dašić zna, tako da eto sada znate ne, kako. Ne, Dašić ne zna, Dašić ne zna.
Pa dobro, mislim... Ja nemam, da nije tako, ja ne znam, ali pričali su mi stari. To. Nego kažem, nisam mislio da ti imaš taj problem, nego kažem da si znaš priču, s kom to si priča. A, brate, znaš kako, ja se po neki put stvarno setim uvek Baje kad je snimio onaj kontraverzni klip na mostu kad je bilo zagorio i kao vi radite na sebi da bi imali više keša. Ja opet smatram, znači, koliko možeš da se, znaš, klopiš, nekad je malo više, nekad je malo manje, bitno je dobro da se kupi, svako ima džir. Ja dosta imam komentara u vezi onih rukavica mojih, i dalje nosim one moje stare, iako si mi ti poklonio. Eno su, brate, u stanu. Najjače. Znaš, i onda kao, evo, brat... Baće je postao member na kanalu, svaka čast, dobrodošao. Welcome, brate. Imaš, evo, odmah da ti kažem, imaš, odi na YouTube dashboard, idi u membership, imaš jedan sakriveni klip koji je samo za membershipe, tako da uživaj, brate, u klipu. Ajto, brate. Hvala i u moje ime, ono kao, Bokviće. To je to. Mislim, okej, ta priča, možemo da se bacimo i na priču ovih donacija. To mi je simpa. Ali, kažem ti, za rukavice, nebitno, neko nosi, ima svoj džir, nemam pojma, neko voli više pari kaciga. Mislim, okej, to, znaš. Meni stiže još jedan. Kaciza. Kaciza. Da. Ti nisi normalno. Već dve vidimo ovde. Ovo je skansijeva. Dobro, skansijeva, okej. Uzeo sam isti model kao ovu što nosim, samo u drugoj jednoj grafiki, ali neću da pričam. Dobro, čekaj, nek bude to iznenađenje. Ajde malo da se bacim na dena. Daš ti koliko si ukršao to odavde, vidim, brate, velikim slovima je pisao. Hvala, brate, za velika slova. Mislim, nije internet korektno, ali za mene ovako, vidim sad. Još sutra, ponedljak ujutru, palim nazad. Da. Gdje ću mi ješ, Tomos, šta je ovo, Tomos... T15 SLC. T15 SLC ili E90, to je elektronac. Pa verovatno čim ima. E90 je elektronac. Kaže, Filipe, danas sam vozio GSX-R6 u 2007. godina, kaže, opasna mašina, ne bi se zajebao da si Suzanu kupio. Ne znam, nekako mi je meni više Yamaha za stazu, brad. Zbog toga sam i kupio. Kaže, motor mi prelazi 5 kW preko A2 kategorije, da li ću da imam mnogo problema sa policijom i da li je po vama ok da tako vozim? Pa vidi, brate moj, ja sam uzeo moj motor, uzeo sam probnu dozvolu i od kada sam je kupio, nijedno me nisu zaustavili. Nisam nijednom prilikom naleteo na patrolu koja je pored puta i ono zaustavlja. Dobro, ću otići već. Šta je? Pa u Nišu je bila jedna situacija. Ja ne znam, ja kao čitam služom tebe, kao ne znam šta se desilo. Kada ćeš put BGA ili NSA ili tako nešto da vidimo čujemo taj R6? E, vidi ovako, brate, sve ćemo to, samo da krene tamo april, maj, lepo vreme. I poštenjači, subotom radim, subota posle posla, pun gaz gore, BGA, Mišeluk. Ostajem ceo dan, nedelja i vraćam se nazad, tako da biće svega, samo da krene lepo vreme. I baš me boli dupe, vrate, obući ću kombinezon, vrate, i boli me kurac. Jako je jednodelni, vrate. Lajko, vrate, svašta da ti rekao sam. Zašto? Kaži, vrate, slobodno, ja ne bežim od toga, vrate. Ja mislim da odavde, koliko vidim, par puta je bilo pitanje za A2 kategoriju, šta je najbolje A2 kategorija, A2 kategorija, evo, dečko najvjerojatnije kopira pitanje i non-stop šalje. Da. Ne znam, što se tiče A2 kategorije, pazi, ja nemam neko iskustvo šta tu može da padne. Tu može da padne Bandit, Suzana. Hornet, u stvari nije. Ne, Hornet nije, on je jači. Da. Može Yamaha XJ600. Znam da je Tijana Hrčak uzela to baš zbog A2 kategorije. Šta može još? A šta je sa Kevinsovim intruderom? On ima 55 konja, brate, to kad se pretvori u... Brate, šta je, brate, sa Sportsterom 883 koji ima 40 i nešto konja? Znači, 800 i nešto kubika 40 konja. To neće da ide. Šta je s tim? Znaš, nemam pojma. Najbolje je da se... Malo je... X puta, ja mislim da smo ponovili svi ovo pitanje. Malo je nezahvalno kad mi kažeš šta misliš za A2, šta je najbolji motor. Brate, nit znam da li hoćeš, nit koliko para, nit koji stil hoćeš, nit kakav si driver, znači, da li si početnik, da li, mislim, nije bitno kakav si driver, ali je bitno do koliko para. Šta ja ti kažem, brate, uzmi
Wittpiler. Wittpiler se zove. Wittpilen. Wittpilen? Da. Wittpilen? Da, Svartpilen. Ne, Svartpilen. Svartpilen i Wittpilen. Da. Ko motorna testera. Kaže, za A2 može Yamaha XT660. Dobro, da, to je super da. Moto, a... Tako da... Šta je ovo? Pritisni CTRL. Čekaj. Ja ne, da? Pritisni CTRL, da povećam još. Dobro, kako? CTRL samo pritisni i drži. Evo, sad bolje. Dobro, sad vidim. Mišljenje o... Evo ga, Pedu! Peđa! Kaže, za 2 MC07 sa blokadom upisanom u saobraćaju. Da, to je skroz korektan motor. On da. Je ovako... Pazi, nije puno jak, ali jeste malo zeznut ko je početnik, jer je... Već ima mnogo velikog obrtnog momenta i ako nemate taj muscle memory za dodavanje gasa, može da se sjebe. Znaš ti šta je, ja nisam mogao da verujem za ovog Đavolčića Dukativog. Dobro. Gijadarva. Ne, ono je, brate, strvina, brate. Kad mi je rekao, pazi na gasu, i koviljka meni dva puta, pazi na gasu, ja kao, ajde, bre, koviljka, bre, gas, ne se, pazi na gasu, ne sam... To. Kida, brate. To si uradio. Znači, kaže, nema veze sa Japancima. Tu je Japanac. I ti već tu si negde, znaš da je on već nervozan, a ovo, gotovo. Ovo. Ali elektronika mu je katastrofa. Znači, Dašić, katastrofa. Ja bre, Dašić, Biker Baja i ja smo se vraćali bili za Novi Sad iz BG-a. I baš onda kod Zmaja kad se uključiš. Aha. I brate, dan je bio i ono ide saobraćaj i bila su onako kola raštrkana, nije bilo. Bata nadjavilo je samo ono, brate, kroz... Samo je, brate, ono. Znači, ba i ja smo se samo pogledali kao, to je to. Brate, to je to. Srce era, položaj kruzera. Ima i quickshifter što je najjača forma, ono, brate, možda ga peglaš kako hoćeš. Kaže, da li znamo nešto o motorima koji su otvoreni na punu snagu, a u saobraćenju opisana za dva i da li je moguće srediti papire u Srbiji? Pa ja mislim da ima, pa Biker Buy na FZR6 to se vodila na A2, a bila je na punoj snazi. Pa nemam pojma, nisam, brate. Ma ima svega, brate, samo treba da tražiš. Ja muku mučim i dan danas sa ovim, sa tehničkim, tako da, onako. Evo, Meda kaže da mu MT07 deluje kao sweet spot za neki početni motor. To mu inače cilj za prvi motor kad odlučim da položi za kategoriju. Što pa da ne, brate, ja sam na njemu obučavao i skroz je super motor, stvarno, bez zebanci. Kako te služi Tomus, brate moj? Tomus je hit, brate, pali kako hoćeš, pali ko mi ima. Samo malo ovako na karburatoru, tek i ja. A i dalje sve fabrički na njemu? Sve i dalje fabrički, ništa. Ništa. Fabrika, brate. I otići ću do Miloša, pošto je on radio ono Tomose za trke, koje su bile ono 24 sata kao sa Tomosem, znaš? Da, opet kup, da. Mec. Otići ću na njega da se konsultujem šta, kako. Petar koji je vozio tu trku kaže mi da ono za šta ja mislim Tomosa da radim, da nije pametno da stavljam nešto više, možda izduv ili tako neke sitnice rezonantne, onaj, i to je to. Kaže, nemoj ništa da radiš jer znam šta ti je cilj, ti ću za cilj, i kaže, to ti je to. Znači, to je to, kao drži ga takvog. E sad, sa druge strane, ja hoću kozmetički da radim ono tipa 24 sata rebuild Tomosa, 24 sata blame u graži, sve sam se dogovorio, to će najvjerojatnije, ne najvjerojatnije, to 100% ide taj video. E sad, i sa druge strane, Lekić kaže da nije sad pametno onaj Tomos, jer koji je već fabrika, da se kao, znaš, radi u nekog... Ali kupite drugi Tomos i onda mu vadite dušu. Vadite dušu! Ne, najvjerojatnije ide rebuild, ide farbanje, idu moje boje, teške boje, i to je to. Siva,
hrom, klasika. Crna i žuti farbe. No, sad sam baš zaustio da kažem. Žuti farbe. A, kaže, da, ti si polagao 9.07, ti si tu negde moje visine, je li istina da osoba naše visine ne može normalno da vodi, može sasvim, veoma, veoma oslobođeno može da se vodi, ajmo, brate, znaš ti koliko instruktor pizdao na mene, brate? Što? Ba kako što, brate, onda pored bazena, pored Linde, dole prema gde su sve one ulice gde su masne, brate, to, brate, mi vozimo časa, on ide iza mene, ja samo bacam dupe pozadnje, brate, on se nervira, brate. A onaj Krapović, brate, nema katalizator, nema ništa, razumiješ, ono kada, nemoj, će da čuje, ako će da zastavi, jebote, otac. A čekaj, kako, brate, nema motor za... Nema, nema, ima celo Krapović, originalni Krapović. Znaš ti šta je to sad uradilo? Ljudi, ljudi na slušalicama, rip, brate. Ste dobro, ljudi. O, izvinjamo se za ovo. Sorry, brate, od, čao. Neću ajde, više ajde, da se družim. Ajde, nemoj da se družim. Čao, doviđenja. Nemoj. Nisi mi ni kapu skuvao. Jao, pa ja ti dao monster. Slobno ja ću nadalje. Pa ti znaš da ja energy kapu imam isto rečenje. Da, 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 da. Ajde sad, kad je Dašić, izašao samo da vidim kako se čujemo. To sad uradilo. Ljudi, ljudi na slušalicama, rip, brate. Ste dobro, ljudi. O, izvinjamo se za ovo. Sorry, brate, od, čao. Neću ajde, više ajde, da se družim. Nemoj da se družim. Čao, doviđenja. Nemoj. Nisi mi ni kapu skuvao. Jao, pa ja ti dao monster. Slobno da ja. Uglavnom, lepo se čuje, to mi je ultra drago. Kaže, dok si vozio Apriliju RS125, da li si prilikom šaltanja u nižu dizo obrtaje? Pa radio sam onaj rev meč, ali nisam radio motorno kočenje, to je veoma bitno, znači nije bitno, a, to je mnogo bitnije nego ovo što si ti pitao. Zato što ti kad radiš motorno kočenje, šaltaš u nižu i onda zatvoriš gas i onda motor koči, zato se zove motorno kočenje. To ne valja, zato što tada motor nema podmazivanje, a u visokim je obratajima i zato ljudima crkavaju cvaja, vrati. Nije problem da cvaja budu u visokim obratajima, problem je kada kočite u visokim obratajima. Pričaj malo planove za R1, na koje staže ćeš ići i kako ćeš ga prevesti. Nije moja R1, konstruktorova je, a moja R6. Za početak ćemo biti na navaku, a za dalje ćemo da vidimo. Kod mene na maksimum pojačama slušalice koristim, jebi. Možeš malo detalje da pojasniš, evo upravo sam ti sve ispričao, znači, najjednostavnije, bez bilo kakvog filozofiranja. Kaže, šta misliš za Piaggio 50 kubika? Mislim da je veoma fes. Nemaš gofi. Okay, si... Šta? Nemaš gofi više. Otišli, a? Hvala Bogu, otišli. Šta sam noći popustio? Ništa, ovaj, lepo se čuje zvuk. Pričao sam o... Neki dečko je pitao da li sam dizao obrtaje kad sam vozio RS125, pa sam mu objasnio da nije problem ovaj, da dižeš obrtaje, nego je problem kad motorno kočenje radiš na dva te u visokim obrtima. Zbog čega Srbi motori koji su stari 20 i kusur godina koštuju od 1.500-2.000 evra, vaše mišljenje o tome? Pa zavisi koliko su to, pa da rekao si. Ovaj, pa zato što imamo taj neki, da kažem, kompleks gde ljudi misle da je star motor, dobar motor, kao, na primjer, svi ti neki Japanci. Nemam pojma, ono. I što jeste istina, na primjer, ovi motori koji su proizvedeni 80-ih, ove Honda što sad prerađuju kafe racere, to je stvarno kvalitetno, tu nema šta da se priči. To se, filozofija sklapanja motora kao agregata je bila mnogo drugačija nego danas, ja mislim. Pa gledaj, ajde sad, ja sam ljubitelj, znaš, ja sam i za jednu i za drugu stranu, i za nove motore i za stare motore, ali zavisi u kojoj to kategoriji bilo. Dobro. Razumeš, 2000 evra, skoro sam video CB1000, onaj stari sa 6 cilindra, 13.000 evra. Pazi, to je limited edition, to teško možeš da nađeš. To jeste staro, jeste nikakvo, ali vrate, taj motor nigde ne možeš da nađeš, jer on ima 6 cilindra i tu je kraj priče, to je ono naj Honda CB koja je bila tad tih godina. Naprimer, VF, zavisi i koga daje. Pazi, ja sam kupio VF za 700 evra sa 30.000 km, što da, mislim da nije praktično... okej. Okay. Mislim da nije istina. Mislim, dobro, pa, okay. 30.000... Pazi, to je za tri sezone, ono, kao računaj moje tri sezone i manje,
Mislim da nije 30, ali mislim da je 130. Što je opet za taj motor i 130, ok. Pazi, ok. Još si ga ti, brate, nabao preko Evrope. Da, znači, to je za, za njega ok. On je, čovjek je dao 700 somića evrića zbog toga što je njemu taj motor bez veze. Moj prvi CX sam ja sam kupio... Htio da ga... Da, ja sam moj prvi CX kupio za 900 evrića zbog toga što je čovjek gledao to kao kantu, kao krš, kao đubre koje stoji u graži. Ali kad su počeli kafe racers, kad je počelo to sve... onda kao stonks! Onda kao pau, CX 2000 evra, BMW R50 kroz 5, 5000 evra, ne znam je, BMW i oni R, svi R su bili od 3 do 5000 evra i dan danas su. K100 i K75, po mom mišljenju, jedno sranje od BMW-ovog motora, znači najgora serija BMW-ovih motora. Znači ako je BMW mogao da sklopi nešto najgrđe, to je taj motor. K100 i K75. Znači motor koji je ovako od automobila kao ovako linijski, još vodeno hlađenje za BMW, pa BMW ne znam da pravi vodeno hlađenje. I onda su to spakovali. Kakav trash talk. Da je moj, moj, ne moj, i tvoj, da je naš kolega pričao onu priču za ćopovu nožicu, samo bi mu pila vodu da je imao BMW K100 ili K75. Što? Ja znaš. Zašto? Ja znaš da za to da bi mu priča bilo legit. Zašto? I sve bi mogao da te sprda i da kaže vi niste u pravu, da je imao samo K100 i K75. Zbog toga što, pazi, linijski motor... Šta kad se nagne voda mu pređe na levu stranu? Ulje, brate! Pa dobro, jedna od tečnosti. Pazi, linijski motor, cilindri su ovde, sa desne strane. Pazi, ili 3 ili 4 cilindra. 3 je 750 kubika, 4 cilindra je 1000 kubika. Pazi, njemu je, znači, karter, ovde. Ovo je sjajno. Pazi, i ti ga spustiš i njemu svo ulje pređe na ćopovu nogu. I ako ga startuješ, on nema dobro pomazivanje i onda... Habaš više, znači karike... Znači mora da ga nagneš u desno, da mu pretoči ulje, da bi da... Aaaa, IQ 200, brad. Pazi, mi imamo u motoplacu onaj K100, ja ovako slušam kovu i onako mind blow. Kaže, kad mi je Maja, cyber korajber, nema li čop, ovo diži ga na srednju. Kako je zima, on kaže, linijski, cilindri, ulje. Svo ulje siđe dole. Ja kažem, mind blow. Kako ti se sviđa Monster? Monster je... Pa... Ono, super je, ali nije wow. Aha. Sorry. Ne, što sorry, ja sam samo pitao ovo... Bolji mi Original. Znaš. Ali nema. Ajde sve. Ajde, otvorim Original, brat. Pićemo i Original. Unter 6 Hatching je pitao za mišljenje o KTM Duke 790, nego prelistali smo i pričali smo se dosta, tako da je ostao komentar gore. Motor koji je inače Mane vozio, ne toliko dugo koliko je možda on želeo, i kad se taj motor sredi i kad se stavi izdu, stvarno, stvarno brutalan motor, linijski dvocilindraš, zvuk, aj, brate mili, kakav zvuk. Mada meni više zanimljiviji sad ovaj 890 što su napravili, brate. Kupiti Zong... Hen, Kei... Zhongshen! Šta je? Kao, pa, Kinez, brad. To je kao Shenzhen, brad. Kinez, brad. Kao, kaže... Ne znam, nije, skoro je Krca bio u motoplacu, Krca je lik koji je dao meni, to je dopustio da sečem onog Asian Winga od 250, što je kopija ovo. Brate, ladno mu je svećica riknula na 80 km. Na 80 km vožnje. Pazi, oni nisu... našli za shodno da stave na slavinici gde je on, gde je ov, gde je... Pazi, znači, ono kao izrada nula, ono kao... Kao, i to sam 100 puta rekao, imam neopisivu želju da probam proizvođača koji se zove Bullet, koji je ovde došao kod nas u Srbiju, i da pored njega stavim svoj CX. I da pitam, znači da pitam, mislim ovde nema ništa logike, šta ja pitam, koliko se se... Šta je, sad sam sam sebe stopirao, šta se ti mlatiš, budalo jedno? Gde je loga, gde je logika da Bullet prođe tehnički i da ima legit papire za uvoz, a njemu su žmigavci sedište sa AliExpressa?
Mislim, svaka čast firmi, pozdrav za uvoznika, kogod daje, a bre ljudi, bre ste realni. Da li ste bili? Sad sam čuo da od nikog nisam plaćen, znači niko me nije platio, ali čuo sam CF moto... Ali bi volio. Ali bi volio da me plaćaju. To je razlika. Platite me, onda platite me, ne. Malo zemanci. Ne, ozbiljno, ovdje što se tiče tih plaćanja brendova, mi živimo ovdje na Balkanu, East European baby, znači sirotinja jedna, ovdje niko ništa neće da te plati. Čak i da hvalim Hondu na sva usta, oni, znaš, daće mi 3 litra ulja. Znaš, daće, samo 3 litra ulja. Pazi sad koja je tu fora, ti hvališ na sva usta i onda se oni u fazonu udu ja i ono, znaš, što bi ja njega platio ja. Kao. Ne, ovdje, kao prvo, malo smo tržište, koliko god da ja pričam onako motoru, ja neću moći da dovedem toliku prodaju da bi taj lik umeo da proda. Meni se stvarno sviđa kampanja CF Moto, što oni se toliko trude, iako su Chinese brand, toliko se cimaju, i ja poštujem to. Naprimjer, Pedu se ne cima toliko mogo bi, isto su Chinese motori. Benelli su u fazonu, mi smo Ducati, mi smo stali iza Ducati, nas boli uvce, znaš, a ovi brendovi, kao jaki brendovi, šta oni na tebe da plaće? Ja sam Honda, brate, znaš ti ko sam ja? Ja sam Honda i tu kraj priče. Ja ću ovako staviti malo kapicu, kao ove curice po ovim televizijima kada na podcast. Da, samo ti još naočare neke fale. Da, još naočare, ono kao, znaš, ono kao, brate, sineć je bila na neka party. Malo samo da se popravim. I sad, meni je nejasno da ljudi, znaš, ono kao, samo se vozi, uvoz, kao, ajde. Ja kontam to novo doba potrošača, gde ćeš ti da kupiš motor koji traje 5 godina, posto ga ide pod presu, kao pljat. Kontam ja da su i stari 80-ih motora dosta duže trajali i pravljeni su u kvalitetu i pazili su se... I nisu samo svaku... motori, generalno sve je pravljeno kvalitetno. Sada je takvo vreme, znaš, da ti bukvalno za malu količinu novca, pričamo malu količinu novca, 5000 evara, ili 12.000 evara je mala količina novca za takav motor. 80-ih nije mogao baš svako da kupi nov motor. Da. Znaš, i ja uvek kažem, ja želim da upoznam lika koji je mog VF-a i mog CX-a kupio, ušao baja ovako. Window shopping. Ono kao, taj brat. To nije mogao svako da radi. Sad je toliko dostupno, sad sam rekao ljudima, sad, ako tu postoje ljudi koji rade i koji imaju svoj posao, evo ti, na primjer, ti si sad skoro se zaposlio. Da. Nebitno, okej ti je plata. Živiš kod roditelja, nemaš troškove. Ti legit možeš da odeš, prodaš, na primjer, hipotetično pričamo, prodaš tvoje stare motore šta god imaš, daš učešće, i brate, plaćaš ratu 3 godine. Fazon stotinak eura, možda ni toliko, u zavisnosti od cene motora koji sam kupio. I ti si kupio nov. I sve više, ja sam u mozgu ono kao, lomim se između Jovana koji kaže, idi kupi nov motor, i Jovana znači, s jedne strane imaš Đevolčića ovoga koji kaže, idi kupi nov motor. Idi kupi nov motor. A sa druge strane imamo Anđela koji kaže, znaš, ono kao, sredi CX-a. I onda Jovan kaže, ne, ali CX-a ako budem sredio, znaš, pravit će mi probleme na tehničkom, znaš, nije to, moram 2 seta, moram da varam, moram da stavljam rep, nemam za jedno sedište, imam za jedno sedište. A on kaže, da, jeste, ali to je duša CX, bit ćeš poznat po CX-u, ti si jedinstven, budi jedinstven, Jovane. A ovaj drugi džavo kaže, ba, ajde za jebi jedinstven, svi kupi novo motor, nema glava više da te boli, znaš, kutiš ključ. A taj džavo ima lik Biker Baje. Kako? Shots fired, brate. Brate, Biker Baja sa onim filterom gde ima brkove. Da. Sim, ne znam što koristi onaj filter. A simpatičan je filter. E, simpatičan je on sa brkovima. Pa to. Ali ne znam da li možem da pustim brkove. Čak i ja sam sebi simpatičan. Da možem da pustim brkove? Da li ima tu mogućnost da pustim? Da li ima predostavljena? Biker Baja, da li imaš mogućnost? Biker že, ako imaš, pusti brkove. Ako si pravi muškarac, pusti brkove. Evo, samo da se ne dovežem na komentar ovde, highlightovo sam ga. Kaže, Đorđe, ušao bih ja u moto svet, ali je mnogo opasno po život i naučenik. Evo ovako, brate, voj. Gore ti je, brate, droga. Slušaj, ne, slušaj, vrlo prosta stvar. Ti, brate, nisi mogao da biraš da li ćeš da se rodiš, brate, pa si se rodio. A, brate, ono, mislim, jesu motori opasni, ali pre nego što su opasni, ja uvek volim da stavim tu pozitivnu stranu. Motor je mnogo lepa stvar, ljudi. Znači, bez obzira što, vidi,
motor sam po sebi nije opasan. Motor je opasan samo u onom momentu kad imate idiota koji ga vozi. Ista stvar je i sa psima. Nijedan pas u osnovi nije opasan i krvoločan bez obzira koja rasa on bio. Da li je to Rottweiler, Doberman, Vučjak i slično. I onda kao krvoloči psi nisu. Nijedan nije krvoločan. Znači, ista priča i sa motorima. Znači, nijedan motor nije opasan sve do momenta kada ga neko vozi na opasan način. E, tad postaje opasan. Tako da, mislim da ti je malo razmišljanje pogrešno i isto kao i, na primjer, razmišljanje kao neću da vozim moto zato što mogu da padnem. Znaš, ti ako ideš sa tim stavom, znači ono, nemoj uopšte da voziš moto. Pa nemoj iz kuće da izlatiš, da. Sigurno. I onda ti u kući, ono, fazon koja ovde pre neko večer, vidiš da je Atea 5 i sagno sam se, brate, da je pojačam, da zagreja, da imamo za live. I, brate, ispravim si, udarim gore glavom, brate, ono ćoše. Brate, ti meni veruješ da sam ja morao da čučnem i 10 sekundi sam... Ono da vidiš gde si. Da vidim, brate, gde sam. Znači, ja sam se raskrvario, ja sam imao čurugu, brate. Ja mislim da mi je čuruga izašla kao u Tom i Jerryu, brate, ono crte, ovako i mašnicu da vežem, brate. Brate, znači, haos. Tako da, eto, vidiš, brate, možda ti se desi, brate, i kući situacija da možda se ravašiš, brate, ono, sapletneš se na ulici, brate, udariš glavom u jušnjak i ćao, brate, nemate, ono. Mislim, zvuči banalno, ali je vrlo banalno. Moguće, brate, vrlo je moguće, nažalost. Tako da ne postoji pravilo, znači, uživaj u životu, brate, ako ti se nešto radi, radi ga, brate, ono, živi život, brate, šta, ako ceo život živiš u štaku, koji kurac živiš, ono, brate. Ovo sam sad bio ono baš heavy. Baš heavy, znaš, možda sam... Baš sam bio heavy, da. Samo da se natrnda, sada će on preći u hater mod prema tebi. Da. Hate. Nemoj da živiš, živi po pravilu. Stavi masku, vakcina obavezna. Nemoj, molim te, da zalazimo u tu zečju ruku, vrate, znači, nemoj, molim te. Sve pare u dapinu. Nemoj, molim te, vrate, ono... Haos. Evo, kaže Sandrica, jednom se živi. Što bi rekli Dizel astronauti, ne živi se jednom, nego svaki dan. Svaki dan. Pa. Tako da, imam pitanje, brate. A, imam plan. Imam plan, brate, da uzem i polako. E, ovde je komentar. Jebno. A! Ovde je komentar. Gde je Repsol Black Lady? Ček, stani. Gde je Repsol Black Lady? Repsol's Black Ladies. Ček, evo, Repsol Black Lady Maše, nismo videli. Dobro veče, dobro nam došla na live stream. Dobro došla. Kaže, da preporučujemo motorili skutere za niski ljude, ja sam nekih 155-160. Evo ovako, Kiwi Hurricane, Peda Piccolo, i šta ima, Sprint Sport, Sprint Basic, to su sve skuteri sa 10-inčnim točkovima i samim tim su i niži. Tako da, to možeš. A što se tiče motora, pa nemam pojma, brate. Što je najjača fora, R125 Yamaha i nije toliko visoka. Makar meni, nema pojma. Mislim da može čak i R125 da vozi lagano. Pa može, 150, 160? Da. Pa može što? Može. Ne hodio se. Tako da... Veliki pozdrav, novci, stvarno ste super. Hvala ti, brate moj, i ja baš onako iskreno uživam u ovom live-u trenutno, dobra energija, dobra priča. Ovo je live-u s prdem. Bolje vas našla. Bolje vas našla. Kad će da se vozimo, kad će da snimamo klip, bre, Black Lady, jao. Očekujemo Black Lady ovde u live-u, znači zovem je već 2 meseca da dođe, glumi mi tu neko ludilo, razumeš, ono kao, neće da... A gde ono, ovde ili u Kragovicu? Ne, ovde. Ovde, sram te bilo, da kažem. CF Moto NK 650 mišljenje, odnos cene i kvalitet. To ćeš morati da pitaš našeg Zemu, zato što on sarađuje sa njima, tako da on je više upoznat što se tiče tih motora. Tako da... Ja nisam imao prilike uopšte ni jedan CF Moto. Nijedan, ali opet kažem, skidam kapu što su toliko grunuli sa tim i sa ovim kraljevima. Pa, znaš kako, oni su se okrenuli baš onako potrošačima u tom nekom. Da, super su. Daju super uslove. E sad, pazi, ja sam sasvim slučajno, bez veze, u garagi čuo od jednog prijatelja koji ima od čoveka, da samo je rekao, kaže, gledaj CF novi Cafe Racer za 2021. Pazi, oni spremaju elektrobajk, elektroskuter, i CF Cafe Racer već fabrički, bez ikakvih. Svod, ja mislim, 300 nešto ili 400. Kaže ga, lepo će ti da odeš u CF-u. No, nema šanse, nikada. Ne, šalim se, mislim, nemam ništa protiv firme, ali teško ću baš, znaš, da izaberem
ako biram, bar birat ću brand. Znam, jasno, ja se malo spredam, zebam. Ne, ovo, ali opet kažem, skidam kapu koliko su oni agresivno krenuli i na elektro, i na cafe racer, i na taj retro style, i kao kopija. E sad, šta meni bode oči kod svih tih kinešćina? Bode to što, brate, niko ništa nije platio i svi drpaju. Znaš, dođe baja, uzme lepo KTM Duke i kao, zašto bi ja platio dizajnera kad možemo na KTM Duke-u da malo ovu plastikicu i bit će to nas CF Moto M2 D605 Duke super. KTM-ov dizajner je radio za njih. Nisu oni kopirali. A nisu oni kopirali? Ne, nisu kopirali. E, onda legit, KTM ja se, evo... CF Moto je platio KTM-ovim dizajnerima da im naprave... Upravo tako, oni su skratili jednu ovo. Da. Znači, skratili su jednu proceduru. Znaš, meni to malo, znaš, budi ona smisliti, sad. Znači, KTM je sklopio i sad imaš KTM, Duke, pa imaš CF Moto, pa imaš Bullet, pa imaš Yoshing Ming, ne, znaš, svi su isti. Znaš kako, imaš Ducati Diale, znači izgled motora, to je taj motor i to je za luksuznu klasu, nije za obične smrtnike, normalno. Znači to je luksuzna klasa, a onda imaš Biker Bajo sa onim Berarima, koji kao liči, ali nije. Samo sam čekao kad će kažem Biker Bajo. Pa ne, čekaj, brate, ja te volim. To je Diabel wannabe, brate. Ono kao, ali ja sam kao želim da budem Ducati, nemam ja ništa protiv. Ako i treba ljudi da kupe, ko neće da baca pare, pa nije svako budala da sipa 13 litara, čoveče, na 100 km. Ne znam ni koliko troši. Ne troši toliko sigurno, ali nema svako para za Ducati. Okej, mi smo došli do tog rešenja da vi imate kao, ona, kao lošu kopiju s AliExpressa, Ducati, i to je to. Koji je malo bolji brand? Benelli. Onda dođe CF koji napravi slično, koji opet tu je, ali nije tu. I onda dođe Bullet, koji nema blage veze, koji kao, znaš, uzao dve cevke i kao zavario i to je vario. Wow, kao vidi liči na Dijabela. Kao, ali po ceni od 2999 evra. Vrate, našta to... Mislim, nemam opet ništa protiv, opet okej, okay, to treba da se kupuje sve. Ali, meni je malo tu... Ljudi, pa, mislim, svi se kolju sa cenama, svi hoće da se kolju sa cenama. Ma okej, okay, kolju sa cenama, brate, daj neki dizajn, daj nešto tvoje, daj svoj pečat, bre, svi ste ko jaje, jaje tu, bre. Jedan izleti s jednim, ono, svi su, ne, sve mi ne isto, znaš, ono kao. Pa evo ti ista priča kao iPhone izbaci dizajn, svi posle kupiraju. Da, svi bu... Ista, e, to ti ista priča. Čoveče, bre, smislite, znaš zašto sam se oduševio, izvini, znači, nebitno što sam sarađivao sa Motorola-om i što dan danas i nosim Motorola. Meni je Motorola Razer, brate, iPhone radi, tri kamere, ringle, šporeti ovi, to, ne znam, Samsung radi flip-up phone, Huawei radi isti flip-up phone. Tođe Motorola i pravi Razer. Ćao. Te uleti sa nečim novim, svi isti, svi ko jaje tu. Zbog toga ja volim 80-te, jer tad se znalo, Japanci prave jedno, Ameri prave jedno, Evropljani imaju svoju zanju. Pa, imao si i raznovrsnost, mogao si da odebereš i taman ta neka ljudska individualnost je mogla da dođe do izražaja, jer sve je različito i tačno se je videlo, znači, ko šta voli ukus i to sve. Samo da se, izvinimo Bogdanu, nismo videli njega ovu donaciju, morao sam, znaš koliko da preskrom. Da. Pitanje smo propustili, a hvala još jednom na donaciji, brate moj, izvini. Quinky 125, šta mislite za njega? To je, ako se ne varam, ista priča kao i Sprint Pulsar, ako mislimo na Supermoto. Tako da, u suštini isti je motor, isto je sve, samo nije Sprint, nego je Quinky, tako da... Dobar je skroz. Ja volim generalno taj Pulsar, zato što ima mnogo malu potrošnju, jeftin je za održavanje i apsolutno je super za početnike ko voli Supermoto klasu. Tako da, to ujedno si dobio i odgovor na svoje pitanje. E, to je slažen. Da. Gde ako možeš ponovno da piši u chat kako se zove lik koji se razume u CF Moto, hoću da ga pitam nešto, ili ima neki YouTube kanal ili nešto drugo gde mogu da ga pitam. I odeš, kucaš motoraš na YouTube tu i naći ćeš čoveka. Da, evo, i Božić kaže motoraš i kanalika, tako je. Mišljenje od Tomosu. Od Tomosu? Da. Od Tomosa, brate, sve. Od Tomosa nema. Pa kako misliš o Tomosu, brate, toliko je prosta tehnologija da
da... Pazi, Lazarević, sin Lazar i dalje tu pita mišljenje o 2T skuteru, bre. Mišljenje 2T da ti banem, brate, tu na gajbu i to je to. Dragan Šamar ti zavrti glavu ko nacrta, znaš no? Ne, znači, ja imam sad ono, onaj meme Batman i Robin. Da, da, da. Kao naš rupa. To, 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 to. Ja, kao, nećeš više da snimaš Novaković Motors ili kako se već zove ovaj dečko, to nekad i postoje. Da. Kaže, bi li ti meni prijateljski preporučio vožnju sa tobom po BG-u za savladavanje tog straha? Gotovo celo opravo imam, ali se plašim da sednem sa nekim na dva točka plaki. Brate, strahovi i sve to se rešava tako što se bacaš u to šta te strah, brate, prosta stvar. Ako želiš da savladaš strah, naravno. Da. Vrlo prosto. Znači, izlaziš iz svoje zone komfora i samim tim svoju zonu komfora povećavaš i to što ti je bilo van zone komfora, sada ti je u zoni komfora i onda da, kad bi napredovao dalje, mora da izađeš još više iz zone komfora i tako dalje, i tako dalje. Brate, niko nije odmah seo na motor i odlete u svet. Znači, niko tako nije uradio. Nego pa, jednostavno... evo ti, na mom ličnom primjeru. Kupio sam skuter i ajde kao, bio mi je kao fazon da idem skuterom do sela. Prema Blacu 50 km, znači šta je meni bilo 50 km da idem skuterom, to je kao fazon kad, da si mi rekao 300 km, brate. I ajde kao, za početak sam prvo išao ovamo prema Varvarinu, to nije ni 30 km celih. Stavio sam dva puta da se javim mojima da je sve kao ok uz put. Taj prvi izlazak na magistralu skuterom dok je još bio 50 kubika, brate. Znači, ono je bilo, vrate, komedija, vrate. Znači, moraš, vrate, mnogo da se paziš, vrate. Gledao sam više retrovizore nego napred, vrate. Pa to ono. Znaš, ono, cimaš se mnogo i napraviš tu neku, da kažem, ono... naviku da ti je bitno i da gledaš pozadi, znaš. Ali evo sam, na primjer, na motoru i ne gledam toliko pozadi, nemam kad, vrate. Nemam kad. Pošto oni se gušu u mom dimu. Ali i dalje imam tu naviku, kad god, na primjer, hoću da preteknem, a ono, uvek pogledam ogledalo iza da vidim da li neko ne pretiče već, bez obzira koliko god brzo išao, ali opet bacim pogled, razumeš, ono, imam tu naviku i to je navika koja može da vam spasi život, tako da... Da, uvek pogled u retrovizor. Ali, sada ćemo malo filozofski da nastupimo, nemojte da gledate previše pozadi, zato da biste znali šta vam je ispred. Ispred, da. Nemojte kao mane... A znaš da si meni tako dešavao isto, brate, ja sam x situacije imao, brate, dok ja ovako glavu ispred mene je već kočnicu, ja sam već u njegovom gepeku. Instalirao si se, ali na primjer... Ja sam stisnuo kočnicu, da, ali već... Kasno, ne, kasno. Ne. Još se nije vila pobila, brate, ili ti si ga džvanknuo, brate. Koja vila, meni su, brate, već sve to odradio, ja i dalje idem. Aha, da, ti nemaš kočnicu. Ja nemam kočnicu. Da, izvinjavam se. E, ali žest tako isto ovaj kolega iz butika, Uroš, je kao, da probam tomu sad, da probam po domu sad. Ja kažem, slobodno, bre, brate, ja uzmi. Znaš, i on krenu, uaaj, zalepio se sad, i kreće, i frajer, znaš, kočnicu. Ja sam rekao, brate, ti znaš čiji motore voziš, bre? Kao, si ti normalno, kao, kočice si realan. Kočice su za sisice, bre. Ne, ono je haos živi. Kočnice su za balerine. Da, otprilike. Ovaj, i naš sam tamo još da se nadovežem na to i, brate, skroz sam... Ko je tvoje selo? Nije bitno ko je moje selo. Nije bitno. Ovaj, htio sam da se nadovežem za to gledanje u tog čoveka što te iseko ili šta god. Ne. Meni je fascinantno da kad god se ti okreneš da ga pičkaraš, ti, za tebe ništa drugo ne postoji nego samo to pičkaranje, to tamo što je ispred, ti ne znaš, zaboraviš da ideš. Zaboraviš da ideš u tom pravcu, razumeš? I onda, brate, desi se, šta se desi? Miloš, vrati loš mi, brate, evo sad on misli da sam ja kontradiktoran i da sam plaćen, znaš, on sad u ono, kao, on je onaj mita se pita i oni kao, koji raskrinkavaju situaciju, kao, što si onda hvalio, što si se vozio kad misliš da je kanta? Pa ti, brate, misliš da je, evo i ja mislim da ovaj Monster nije nešto u odnosu na original, pa sam ga ipak popio, razumeš? Vozio sam nov motor i kažem ti da bih kupio nov motor i mislim da je Benelli i dalje dobar motor, takođe mislim da je CF Moto dobar motor i Pedu je odličan motor, zavisi za koga, brate.
Ja sam vozio jer se bavim, da kažem, snimanjem, jednom rečju, ne želim sebe, ali mogu da se nazovem kao influencerom, jer 5 godina već snimam i za sebe imam dosta veliko iskustvo, eto opet mogu da kažem, i onda imam pravo da probam nešto i da kažem svoje mišljenje. Stojim iza mišljenja da je motor dobar za tu količinu novca i za ljude koji žele da ga kupe, znači ljude koji su u radnom odnosu, koji nemaju iskustva toliko o servisu motora, jer sad počne neko da, ovo, gotovo, već gotova priča. Znači, x puta sam rekao... Kevin's Boutique, pozdrav za Kevin. Kevin's Boutique, vrate, u butiku. Naloži se na tvoju bradu, vrate. Šta? Naložio se na tvoju bradu. Zašto? Ne znam, morat ćemo da ga pitam. Pusti, vrate, bradu, pa ćemo zajedno da se mažemo uljem. Tako je. Za bradu. Da se diramo pišama. Po kakarici, koji je jedan. gledi, tako da, ja ti kažem, ja stojim iza toga da su to dobri motori, ali ne za mene. Znači, da. Ako sam rekao, brate, meni je fićina kaciga vrh vrhova, pogotovo boje, pogotovo ta cena, znači ona je... Probos je. Probos sam je, perfektna je, ali je nikad ne bi u životu kupio. Što ne znači da sam ja kontradiktoran, nego ja kao čovjek koji radi revjue mogu da ti kažem svoje mišljenje, da bi tebi olakšao kupovinu, a... Ja to nikad, a kažem ti svoje mišljenje da ja to nikad ne bi kupio. Ja sam uleteo u Motoland, ili jeste, bismo da, da, Motolandu. Tu si je i probao. Tu sam je i probao. Da, i još sam ti ja dao, uzmi probe, da vidiš. Pazi, kaciga je perfektna, a ja sam Aci, a evo Aca veš, dečko, Aca je vlasnik, Aci sam rekao, brate, to nije moj stil, ja ne želim to, ja hoću one male, uske, uz glavu, koje su nikakve. I ja bi uske, brate. Pa da, brate, znaš, ja kažem, ljudi, da, nije, brate, kaciga njesra. Kaciga je odlična, nego nije za mene. Tako je da i Benelli odličan, vrate, ali ne za mene, za neki tip ljudi. Takođe, Benelli nije uopšte nikakav motor za čoveka koji je kupio Harleya. Za čoveka koji ima pare za Ducati Devila, Benelli je nikakav. Ali, vrate, za nekog, evo, na primjer, za Miloša Lošmija, tvog imenjaka koji radi kod mene u štampariji, on je kupio novog pedu, on je prezadovoljan. On, dečko, klik, poslić. Poslić. Au, došao servis, odveze, oni mu rade servis, napišu garanciju, ćao, on 2 godine. Mirna bačka, bro. Evo, mirna bačka. I Miljan, sad sam bio kod Burazera, i on je kupio, kaže, kupio sam pedula. Kaže, novog pedula. I ja krenem se smijem, ja krenem, ne zezam. Pa da, pa neću više da se zezam. On je kupio nekog stari motor, ne znam šta je imao, ali znam da je imao nešto staro. Aha. Pa kaže, drndaj se, nisu mu ti žmigavci, pa je skrcao žmigavce, da. Pa stavljaj druge na tehničkom, pa ga zezaju. Pa ne znam, ja vozi kod Saleta u servis, pa nešto, kod Saše prijatelja. Pa sve ovo, ono, znaš, čovjek jednostavno neće više s cima, dovde mu je došlo. Odleteo, pedu, brate, novi, paf, izvoli, čao, neću da mislim, znaš? Da, čovjek je jednostavno rešio toga, da svoje probleme, znaš kako, kupovinom novog motora. Novog motora, ako si me slušao malo pre, meni stoji ovde Biker Baja, ovde stoji Javar. Ovako, podvojna ličnost. Da, a nisi vidio telefonče prvi put sad, zato sam skinuo masku da čisto baciš pogled. Brate, stavio si ovaj... Stavio sam mu tu foliju pozadu, staklo da, i... Ovo, na primjer, to je isto, apropo ove priče što je on sad izjavio, što je provalio kosmos da. I što me izvalio. Znam šta ćeš da kažeš, ajde. To je ovo, pa da. Ja za ti smo pričali. Da. Brate, ja uzmem motherfucking GPS za motor. I sad ja trebam klijentu da to pustim da radi. Meni to na Androidu ne radi. To laguje, to neće da radi. Ja trebam da pustim dron... I ladno, DJI nema takvu podršku za Android kao što ima za Apple. Onda ja kažem mom prijatelju, bratu, veroljube, kupi GoPro Max. On kupi GoPro Max. Windows motherfucking nema podršku za GoPro Max, nego ima Apple. I tu smo završili svaku priču. Ća, vozdrica, kako kaže moj Nikola... Brdane, čozdrica, vozdrica, vrate. Nemaš 5 prsta, nema touch screen sa 2, nema ovo. Znači, to nema, vrate. Je, znaš, kao što kaže Sekula, stigla mi porgo. Sekula... To je tebi stigla.
kao što kaže ona ženska što kuca na pisaće mašine u seku, sve prohtevi, sve želje, sve košta. Normalno. Sve se plaća. Evo, Kevin's Boutiques pita mišljenje o Sprint Princu. O Sprint Princu, bro. Ni manje ni više, bro. Najbolji motor. Ja sad baš mislim da prodam VF-a i CX-a zajedno i Tomosa da dam kao da kupim da kupi Sprint Princa. Vidio si malo pre kako smo pokrenuli live. Kako? Bez pomuke, brate. Bez pomuke, da. Zato su live-ovi kasnili ono, brate, dok sam imao Android. Znači, bugovalo je, kočilo je, sve je. Znači, uzu sam lepo i, brate, znaš kako mi je mirna glava, brate? Mnogo mi je mirna glava sad. Pazi, ja sam... X puta, pa meni sestra nosi S6. Ovaj S varijantu. Dobro. No, brate, sve radi. To je mobilni star, ne znam, pa ja nosim laptop koji je star 2015, to je 6 godina star laptop, ja renderujem. 13. Do, okej, brate, ti si posebna priča. Da, ti si ono, ti si izumrela vrsta. Otprilike. Ali, to je 6 godina... Ali nevjerovato, vrate, ovo i dalje jebno radi. Da, i dalje snaga. Se ne dam, imam snage, borit ću se, dok mogu oči. Ali da, a šta si mi zvao? To je njegova dobro, pesma. Dobro, to je njegova pesma, ali šta si mi zvao? Pa... Da me šta pitaš? da kupim MacBook. Zašto, vrate, da kupiš? Zato što se kupi iPhone. Pa da budeš, brate, pička prodata do kraja. Tako sorry je. Za ovo... Ne, slobodno, mi ovde nismo cenzurisani, mi smo ovde ljudi slobodno govora, nismo... I onda posle da ti kažu da si se prodao, a? Da, prodao si se. Prodao si se, brate. Znaš, a što? Opet. U, brate, sad je ovo puklo. Kako puklim gong, brate, dođe ti da piće. Ne, komo, Boris. Mi se izvinjavamo, veoma se izvinjavamo. Čekaj. Šta mi radimo? Daj bre, vidi. Čekaj da to je kako se čulo. Ne, slobodno, mi ovde nismo cenzurisani, mi smo ovde ljudi slobodno govora, nismo... I onda posle da ti kažu da si se prodao, a? Da, prodao si se. Prodao si se, da. Evo mi. Ajde. Au, sine. Au, bačio moj, ali je ljugnulo. I ja... Kaže, na laptopu gledam tebe na telefonu KTM Rosa. Da, malo pre kad sam otključavao telefon, video sam, stiglo mi obaveštenje da je KTM, to je da je Mane u live prenosu na Instagramu, tako da veliki pozdrav za brata Maneta, KTM Rosa. Ja da čekam da se vidimo ove godine, tako da, ono... Kaže, Sprint Hoku, odličan skuter. Mislim da mi je tata sada skočio u dnevnoj sabi i zemlji leba, zabole me glava. Brate, znaš ti koliko mene zabolila glava kad sam ljubim ovde, brate, ovo, raskrvario sam se, brate, mislio sam da ću da idem na ušivanje, koliko sam se raskrvario. Haos. Koji sam iPhone uzao? 12 Pro. Trebalo je prvo da uzem iPhone SE, ovaj novi, i odatle smo došli na iPhone 12 Pro, znači ima bukvalno duplo skuplji ured, ako ne više. Peda Tech ili Peda Pro XT, koji vam je lepši? Meni Tech. Da li ću da pravim Discord server? Veruj mi, brate, da ne znam, iskreno. Je li Jovano udario beli booster u glavu? Ovo je monster, baće moj. Nije booster, brate. Filipe, šta vozi Dašić? Pa ima dva motora. Vozi Honda CX i Honda VF 750 mu je u garaži ovde u Kruševcu. Dobra ti podloga za miš, odlična, brate. Odlična. Da, moja desna noga. A znaš da sam teo da te pitam, brate, uzmi, evo ga napolje, otvori, brate, slobodno. Evo, brate, delit ćemo, šta? Korona priža. Brate, korona i ne postoji. Kao svakad krenu komentari, brate, znaš ono... Znaš onaj meme kao... Ja mislim da je Alfa najbolji auto. Tako je, znaš onaj meme kao kad bata sedi onako zavaljen, prodaje nešto napolju i ono kao dole stavlja nešto i kao change my mind, znaš. Pa kao, na primjer, lupi nešto, to jest izjavi i kao change my mind, kao ubedite me kao da, ja kažem, korona ne postoji, change my mind. Znaš ono kao, sa komentari kad krenu, brate. Cijena održavanja motora vs. auta. Evo ovako, prvo, u startu, to zavisi normalno koji auto je u pitanju, znači ne održava se isto Golf 2 i novi Audi ili BMW, znači ne ide isto ulje, ne ide ista litraža ulja, tako da,
Ali generalno ulje za motor je dosta skuplje od ulja za kola. Da, filter za ulje je skuplji na motoru od automobila. Sve generalno filter skuplje, vazduha, sve je generalno skuplje, sve generalno za skuplje za motore. Zbog toga što se ovdje kod nas u Evropi to tretira kao luksuz, a ne kao ali vidim, to ima i veoma dobro objašnjenje zašto je to tako. Naprimjer, na motoru tebi jedno ulje mora da zadovolji, brate, motor. Dobro. Mora da ti zadovolji kvačilo. Dobro. A tebi je na kolima, imaš posebno ulje u menjaču. Posebno ulje motoru, za... Da. I onda, znaš, zato je skuplje ulje, brate. Dobro, okej, ajde, konta mi to, ali opet, znaš, s obzirom da je veće tržište i veći broj, onda bi cena padala. Da. To je sad već pitanje tržišta, cene, bla, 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 bla. Znači, onda bi se pojavio, ne znam nija, Hongxingyong ulje, koje bi bilo tipa 300 dinara po litru, a ne bi bilo 700, 900, 1000 i nešto, ne znam, nekako. Ne znam, ne razumijem se ono kao toliko ulja, jer moj limit za litar je 1000. Znači, to. Evo, kaže Meda, bolji je plavo-beli GSX-R nego R6, kaže, change my mind. Change my mind. Kaže, onaj dan kad si dolazio u Niš i vozio se sa onim likom, sedao sam napolje, slušao nevjerovatan zvuk, kada posle par sati vidim tvoj story da si u Nišu izneverao se. Pa ja to vidi, šta ti kaže. Kad da teram motor u BG da ga središ? Kad hoćeš. Intruders, kad bude doleteo. Ko? Kevin's Boutiques? Pa bre. Molim te, Kevinkse, dođi da ti skinem onu cevku od kormana. Cevu ljagu. Molim te i da provučemo elektroniku kroz korman. Please. Joj, haos. Čekaj samo da vidimo koliko ima baterije na GoPro. Bakterije. Tako je, sad šta, ćemo da je skinemo. A šta ti sad kao? Dobro. A? Imamo još 15%. Znači imamo još koliko, još 15 minuta da... Pa još nekih desetak možemo, što znači da možemo polako da privodimo live kraju. Kad ćeš u NS, čim bude krenulo lepo vreme, brate moj, istračiš iz IMT 539 prerađen u Malaguti, nek ide život. Da, dobro, u Malaguti i teren. Malaguti sve trpi. KTM LC4, supermoto, odličan supermoto, svaka čast. Mislim da će morati kamera malo da se vrati. Evo ga, iPhone wannabe. Čekaj bre, Kevine. Šta, Kevin te zove? Kevin. Pa javi se šta. Javi se u live-u, direktno. A? Ma da. A mu se ja? Ma da. Ajde, ja sam mislio ono kao, nećem kao u live-u ili hoćemo. Kako su pravilo ovde? Da, šta mislite o eventualnom uvođenju registracija na 3, 6 i 12 meseci i mišljenje o skupu registracije za motore? Nema prvo, to nikad. Uveli su tu registraciju da može na koliko meseci želiš i uglavnom ispada ti jeftinije za koliko, ti si pitao. Da, ja sam pitao, što pričao sam video za 1000 dinara i nešto, i za 1000 dinara neću da se cimam kao. I onda, brate, ti si više isplati da registruješ, a to su više na tu loptu, brate, da registruješ motor na cijelu lopinu. O, Kevin Subutiks! Dobroveče, Kevise! Dobroveče! Dobroveče! Imamo prvog slušalca na vezi. A, da li se čujemo? Da li se čujemo? Kako se zovete i odakle se javljate? Šta ti lupio, nisam te razumao za korman. Brate, hoću da ti promenim taj ravno, tu cevku što imaš za korman. Znači, pa nije mi više ravna cevka, bre. Malo, imaš male, blage obline. Pa nije, da se blago je šta blaga. Ne znam, koliko sam zadnji put video, brate, tebi je isto ono nešto ravno, baš ravno, ravno. Nije zamenio korman. Pa, nije zamenio. A onda, oprostite, izvinite, nisam znao. A šta, šta želiš da radiš na motoru? Pa nemam pojma. Kako nemaš pojma? Ti si od onih likova... Ti si, evo ti motor mi mim, pa kao radim kao, posao mi lik mim, kao, imaš 3D printer, kao... Kao, uradi mi nešto, šta nešto, nešto, kao... Hoću bobera. Želiš bobera? Bobera. Samo, brate, dva seta ili da imaš nekog na tehničkom? Imam jednog. A, imaš jednog. Ako imaš čoveke, onda možemo da sečemo u bobera. A šta radiš o njima ostalima što seče što živo? Brate, svi oni imaju dva seta. I oni imaju ljudi koji to... I dva seta, brate, dva seta. A...
Razumeš, to se vrče, zbog toga ja kažem, to je toliko zezno to vraćanje da je to katastrofa. Znači, kad mi to, ono, kao kad dođe i kao vrati, a tebi oči ovako. Znači, nema vajde. Ima vajde. Ali da se pravi, ali... A? Ima i ne, čuo sam nema našto atest, našto... Nema ništa, ja sam to pokušavao, ali ajde kao da pričamo to u drugom nešto, da ne bi cimali i trošili fićino vreme. Cimao sam se, niko ne želi da ti potpiše atest, a svi ovi na faksu su u fazonu, slušaj, ti možeš da platiš atest, ali kao mi ne znamo šta da atestiramo, kao, jer ti si, pazi, ja sam skinuo moje žmigavce i stavio sam led rizomine, za koje... Sad ćeš jedno 2 sata s njim da pričam. Najjače. Da, i onda ti je najlakše, brate, da ga mi skratimo u bobre i da stavimo zadnji rep nekako da ima montažu na 2 šrafa i to je to. I ti kad si na tehničkom stavimo 2 šrafa i to je to, jer jednostavno ja ne znam, zakon neće da se menja, ti to da središ nećeš moći i onda idi, brate, linijom manjeg otpora. To je to. Ili kupi Kawasaki Vulkan. Ne. Pa, brate, on mi kao liči na Bomer, razumiješ, ili Yamaha Bolt. No, meni, nemoj tako, Bolt je dobar. Bolt je, brate, si ga vidio u životi nekad? Ne, ja sam gledan, no već nedelju dana gledam me boli. I kako ti se čini, brate, kvalitet izrade tog motora? Bolečno. Kevin se? Da. Marim. Ajde, odjavi live, stavi ga na mikrofon. Da. E, brate, ajde, odjavi live, to je to. Halo? Halo. Odjavi, brate. Ja, da odjavim live. Tako, pa ne, ajde. Nego, ko će? Evo, zamislite, čio sam kliknuo dugme i da su ugasio live. Doviđenje, prijatno svima, idite da spavite već. Ćao.